Ujebote. Ujebo to jezik gori. Tina posle. I ljudi, danas ćemo bukvalno da gorimo. Kliknite subscribe i podržite naš kanal. Ajde Iko da predstavimo šta mi ovdje tačno imamo. Ovo je prvo nešto iz prodavnice, ovdje kaže kao opako ljuti, ali to je mislim opako ljuti za prosječnog potrošača. Prosječni potrošač, niste htio da kaže prosječni potrošač, već je htio da kaže, pazi ovdje piše, snimi. Zapalite svoja čula sa sosom napravljenim samo za najhrabrije ljubitelje vatrenog ukusa. Ja niti sam ljubitelj vatrenog ukusa, a još manje sam najhrabriji, tako da nije to baš za prosječne. Ne znam da li ću izdržati jedno od ovoga, ali ajde. Hoćeš. Nego vidi, ovo je prava stvar. Ovo su dva specijalna sosa koje smo kupili. Kako se zovu? Ovaj prvi, poenta je što su oni od različitih vrsta papričica. Ovaj prvi je Don Enrico. Izvolite snimiti. Don Enrico je od habanero papričice. A ovaj drugi, on je od druge vrste, on je Black Naga papričica. Black Naga ljuti sos. Znači, pogledajte da ne bude da je tu nešto drugo, oni svi, vidite, oni su potpuno neotvoreni, znači neotpakovani, sad ćemo mi da ih otvorimo. Gledate kako to upravo otvaramo. Evo ga. Dosta ljudi je... Pratiš li? Ja smetam ovdje. Ne, slobodno. Mogu da kažem da ja u životu nisam jeo ljuto, pošto ne volim, tako da nemam predstavu kako ću se snaći. Gospodin do mene je iskusan, ali ajde da vidimo šta će biti do kraja klipa. Znači sad ćemo da probamo evo ova 3. Pa da vidimo. Ček, i specijal. Kako specijal sad? Za kraj. Poenta priče je, moramo znači, da idemo od ovog najslabijeg, da istrajemo do najjačeg. Pobjednik je onaj ko izdrži do kraja. To će vjerojatno biti on, ali ajde da vidimo, ko zna. Tu je i mleko, ali... Mleko diskvalifikuje. Ko popije mleko, ispada. Ti meni živi zdrav. Vižu. Evo vidite, pa nemoj tako curin iz njega, lepo go kreni da stane u njega, srce moje, to vrat. Slobodno si pa jače. Naravno ću ti sipam, brate, koliko god mogu. Ajde. Au, brate. Okej, nije strašno. Evo, da ne bude ništa manje da sam stavio. Jel to to? To je to? To. Pazi, ja ti ne šlisne. Ajoj! Jebati! Ajde, nemoj mleko, izdrži ovo. Izdržću. Ok, ako je ovo bilo najslabije. Šta li je najču pičku materiju? A ja još osjećam. Ajde dalje. Dobro ljudi, znači pogledajte kako nasmijem, gledajte ovo. A ja bukvalno još uvijek mi gori ustima. A rečeno da je ovo, kako se rekao, najslabije. Pa moja procena da je najslabije. Loše ti je procena, brate. Čekaj, nismo još probali Don Enrica i... Ako je ovo bar za 10% jače, ljudi ovo neću izdržati, nema šansi. Ajde, Bule, idem ja prvi u minsko polje, a ti za mnom, može? Kad me na kašalj natralo, onda stvarno nemam reći. Još uvijek mi gore, evo prošlo je par minuta, pošto ćemo malo seći, par minuta je prošlo. Znači dalje, ono nesmetano gorim. Ne znam šta pričam još, ajde. Ajde, moja procena, pošto su ovo ipak neke specijalno ljute paprike, ova Black Naga i habanero, sigurno su ljuće od ovih
domaći. Koliko god ja volim domaću hranu, samo da pomirišem. Crvene oči. Fin je sosić. Fin je. Don Enrico protiv Uleta. Ajdemo ko je jači. Ajoj. Jak je Don Enrico, a jak je i naš Vule. Evo ovako, vidite. Brate. Ajde, Vule. Čekaj, ti bio jači nego oni malo pre. Malo jače. Okej. Samo malo ili? Ti ćeš to bolje da opišeš. Ajde, Vule, izdrži. Joj, brate, kurac jo. Znači ovako. Ovo je bio gadan. Ali ovo je bar duplo gadniji, pogotovo kad sam proguto. Toliko je krilo da prži. Ne reći. Meni stvarno jasno ko uživa u ovim govnima. Da, ti meni stvarno. Znaš ovo kada jede pa sipa ovu hranu, te vera kako može da uživa u ovome. Ne, dobar je, pazi, iz moje perspektive ima neki šmek, stvarno je dobar. To. Kako se ovo govno zove, nisam ni vidio. Jack Shot. Ne, da. Jack Hot. Jack Hot Shot, čuj meni. Jack Hot. Black Naga, ljuti sos. to je. Idemo. A se znam što opisujem, ali ovo nemoguće ne opisovati. Eto ga. Au. E pa, poštovani gledalci, živjeli. Ne znam, meni ovaj... Tu je negdje možda čak i malo blaži od ovog. Tu su negdje, drugčiji su, druga je papričica pa je drugčija. A to će Vuk, on je osjetljiviji, on će tačno da vam kaže. Evo ovako. Ovo ima ljutinu posle kad probaš. Pa i ovaj prvi ima ljutinu kad probaš posle. Ovo manje. Okej, hajde. Pomozi Bože. Da se možda bar malo naviku na ovo. Nemojte ovo kući raditi. Nemojte definitivno ovo kući raditi na nekakve potrebe, pogotovo ako ste kao ja, da ne volite ljuto. Nije još što se jedno da razumijem. Mislim da je malo ljući ovaj ipak. Ipak malo ljući. Malo ljući. Dobro, rekli smo stepe ljuti. Ovo je najgore jebote. Bazilija je najgori. Ne mogu govorim jebote. Tina, posle uzmeš me. Izdržat ću bez mleka. Poredite reakciju. Lika koji umire. A i ovo jes malo pikantan. Mogu da konstatujem stvarno u životu. Evo sad bez ikakvog zajebavanja. Nikad nisam u životu jeo ljuto. I ono malo ako stave to odmah bacim. Ovo se stvarno plakao. I stvarno više nikad neću jesti. To je to. Čekaj. A ovo papričici?
Posluži se. Aj, Vuče, živaj. Želi. Čo prvo ti, brate, ne mogu dalje ljuto, da li ja? Što da probam? Okej. Šta znači okej, tebi je sve ovo bilo okej? Brate. Jebote. Jebote. Sabira, dejstvo. Kraj. Bravo Iko. Dobro ljudi, realno Ika je pobedio. Daj 1000. Rekli smo ko pobedi, 1000-arka. Realno, iako je on ovdje. Iako sam ja došao do kraja, ipak ja sam ovo vrišto, dok sam ovo uspio, on je ovo stvarno muški odradio. Znači, za njega 1000-arka, rekli smo ko pobedi Iko. 1000 tvoje. Pored 1000 dinara. Nisam znao šta da radim s ovim, ali evo ovako, sa zadovoljstvom. Sve ovo što vidite ovdje na našem pobedniku da se kući, neka, kao što vidite, kap mleka nije potrošena. Mi smo ovdje bukvalno izgoreli. Ja sam izgoreo, istina. Ovo ne morate probati kod kući, nije baš nema ako ste ja. Samo ste Ika, nije neko zadovoljstvo, ali ako vam se svideo ovaj video, kliknite prvo subscribe, udarite like, share, udarite zvonce, pratite naš kanal, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!